Meni je zaista drago što sam u selu lepog imena, Srećkovac, i što smo uradili jedan posao o kojem smo se dogovarali početkom ove godine i obećali da ćemo to da uradimo. Kao što vidite, meštani su prezadovoljni, a naravno kad su oni prezadovoljni, ne ostaje ništa drugo nama nego da i mi budemo zadovoljni i prezadovoljni. Radi se negde oko 1,5 km puta, ukupna vrednost 11 miliona dinara. Ono što je najbitnije je da ljudi sad ovde mogu pristojno da dođu, da putuju, da se lepo osjećaju kao i drugi građani našeg grada i još bitnije je da mogu da dalje razvijaju svoje poljoprivredno domaćinstvo. Čuo sam da ovde ima ljudi koji se bave raznim vrstama poljoprivrede, da ima i korisnika naše subvencije i ono što je još takođe bitno, leti ovo selo dosta živi, mnogo više nego što je stalni broj stanovnika, to znači da ljudi koji žive u gradu mogu da se pristojno vrate ovde. Razumeo sam da ima nekih problema sa vodom, spremni smo da pomognemo i njima, kao i mnogim selima koje nisu u našem sistemu vodosnabdevanja, mada nas do kraja godine ili početkom sledeće sigurno očekuje prezimanje vodovoda najkritičnijih sela. Puno problema su imali ljudi koji su živjeli u susednom selu Činiglavci, u mestu Belo Polje, u Staničenju, ogromne probleme sa vodom, to su neka tri sela koje ćemo možda preuzeti do kraja ove godine ili sledeće godine. I da još jednom napomenem da ćemo do kraja građevinske sezone završiti sve planirane radove.